Moja današnja gošća je čuvena glumica, važi za jednu od najboljih u svom poslu. Žena koja živi glumu, diše i osjeća. A osim talenta, kojim je postigla veliki uspeh, krasi je lepota, harizma i otmenost, kojom je osvojila mnoga srca. Potiče iz veoma ugledne porodice. Majka Ivanka i otac Velizar su joj bili profesori književnosti. Te ne čudi zbog čega je glumica puna lepih manira. Na moje veliko zadovoljstvo, Tanja Bošković. Dobar dan, Tanja, i dobrodošli u Chit Chat. Bolje vas našla, hvala na ovoj najavi. Volim što ste pomenuli moje roditelje, to je veoma važan deo moje ličnosti. Roditelji, babe i dede, njanje i dede, svi ovi moji rođaci su u stvari ono što spada pod ja. Tako je. I Tanja, moja deca. I vaša deca, tako je. Ajmo na početku da vas pitam kako ste. Zahvaljujem, veoma dobro, radosno, veselo, kako da kažem, zdravo. To je najbitnije, zdravo. Da. Uvijek pominjete da sve što dolazi, dolazi od Boga i da čovjek treba da se raduje. Koliko se vi radujete ovom životu i svakom novom danu? Da. Toliko koliko mi se proteže srce i duša, toliko se radujem. Vedra sam, to sam nasledila od roditelja i od baba, djedova, deda i tako dalje. I to je nešto što je odluka, nešto što je vežba, celoživotna i nešto što ide sa verom u Boga. Kad čovjek veruje u Boga, onda izvesno nikada nije sam i jedina obaveza, ili bar ja tako osjećam sopstveni život, jeste da budem radosna, bez obzira na to što mi neke stvari koje se dešavaju nisu prijatne, ali niko mi nije ni obećao da će mi sve u životu biti prijatno. Radovati se valja svemu što nas čeliči, čini boljima nego što smo, da nam sve ide onako kako mi planiramo, mi bismo, sasvim izvesno iz ličnog iskustva znam, postali velike budale, misleći da nam sve pripada, sve dobro, prijatno, lepo. Onda ne bismo imali prostora za ono što je naš trud, što je naša vera, koja se nekad čini potpuno iracionalno. I to je u redu. I u toj borbi, a mislim da je borba stanje duha, mi bivamo bolji od sebe. I ne ulenjujemo se. Lenjost je jedna od najtežih osobina koju čovjek ume ponekad u svojoj oholosti da neguje. Ne volim lenjost, ne dopada mi se. Dokolica da, povremeno, ali lenjost ne. To su različite stvari. Tako je. U najavi sam rekao, živite i dišete za glumu, za pozorište. Lenjost vam uopšte ne pripada. Osim glume, vi ste i majka. Vi štrikate, vi heklate. Da li Tanja Bošković ikad miruje? Retko. Zaista retko. Čini mi se da ne mirujem ni kad spavam. Prosto. Da, to je deo karaktera, to je nešto što nasledite, to je deo temperamenta, to je deo viđenja života i meni se to dopada. U našoj porodici važi to, e, sad pauza, a za vreme pauze ću da operem sudove. I onda nema mirovanja. Nema i ne treba da bude. Znate, ono što je nama dato jeste upravo kretanje i stalno kretanje. I onog časa, to sam, eto, primetila do ovih godina do kojih sam došla, čim počnete da mirujete, u suštini vi nazadujete. I to nije dobro. Nije dobro zato što mora da postoji taj trud da biste osvajali
slobodu sopstvenu, da biste osvajali život, da biste videli gde su vam granice, da biste znali u kom pravcu treba da idete. Čini mi se da ljudi koji koriste tekovine ove civilizacije samo za to da bi što manje radili, suštinski ostaju nedorečeni pred Bogom, nedorečeni. Znate, civilizacija nam je donela to da ne moramo ustajati u 4 ujutru da bismo podložili vatru, umesile hleb. Ja sad govorim o ženama, zato što je to nešto što je blisko mom iskustvu. Dakle, da bismo napravili doručak, podigli decu, obukli ih, obavili po kući sve što treba da se obavi, otišli na posao, vratili se s posla, servirali ručkove i tako dalje, da ne pričamo svemu onome što je deo običnog dana jedne obične žene. Dakle, civilizacija nam je dala to da možemo da ustanemo kasnije, ali brinem zbog vremena koje zapravo ne iskoristimo ni na šta. Ni u slavu Boga, ni za sobstveno dobro, ni za dobro svojih bližnjih. Znate, nego onda vidim kako mlade žene provode živote, kako kaže jedan stari Crnogorac, ja ću ga citirati, šegajući nokte po vas cijeli dan i, kako da kažem, gledajući pokretne slike koje nam se serviraju kao sadržaj, a suštinski od nas ne traže ništa, čini mi se da je to puko gubljenje vremena i da na taj način zapravo zapostavljamo sopstvene potencijale. To mi bude žao. Znate, mnoge talente ljudi ne iskoriste upravo zato što ne postoji onaj imperativ ja moram. Došlo je vreme kad vi, da biste preživeli, da bi vaša čeljad u porodici živela što bolje, ne morate ništa. Možete da poručite ručak koji će doći iz nekog restorana. Ne morate čak da upotrebite mozak ni za to šta danas svojima dati kao obrok ljubavi. To mi bude žao. Žao mi je svih onih mama koji ne naprave torte za svoje rođendance, nego se te torte kupuju da bi bile ne znam kakvog oblika i ne znam koga zadivile. To mi je žao, zato što je to oblast ljubavi zapravo koja mora da se razvija u porodici. Ja pamtim svaku tortu koju su mama, nana pravile, jer to je oblast njihove ljubavi. To sam zapamtila kao čin ljubavi. Onog časa kada su me uvodile u kujnu, uvodile su me u taj prostor intime zapravo i zato izbegavam sad, čak i ovako stara, kuhinju delim samo sa najbližima, znači sa sestrom, ćerkom, sinom, još sa snahom nisam, još sa zetom nisam, ali sa kumom. To je, znate, nešto nekako intimno i vrlo posebno. Kad kažete one ne vode te žene računa, a deca to pamte, i kako godine idu, neće imati čega da se sećaju. Da, možda će njihova sećanja biti drugačija, ali čini mi se da ono što je obeležilo moj život, između ostalog, jeste i to što se život odvijao u dvorištima. Neću zaboraviti nikad krofne tetka Ruže Banković, niti slatko od belih trešanja i od latica ruža gospođa Rade Mihalačke i sve one fantastične tetka Hela koja je krpila čarape jednom specijalnom iglom. Ja sam jako davno bila mala, ali su to doživlje i koji su obeležili moj život tako da sam kasnije u glumi mogla sama da vezem
neki detalj, najmanji detalj na svom kostimu ili da napravim šešir ili da oslikam svoje cipele. To su stvari koje su za mene važne. Uopšte više nije bilo važno da li će to publika da vidi. Važno je bilo da sve ono što je moja prošlost zapravo ide sa mnom kroz čitav život. I to je zaista sjajno čuti. I nažalost više toga nema, tog slatka od belih trešenja. Tako je, sa laticama ruža. Jel postoje te žene kuće? Često vašu snahu? Da, postoje te žene, postoje. Moja snaha jeste žena kuća i ne samo u tom smislu, i nije to bitno za nju, ali ona jeste žena kuća, ona je mnogo učinila da moj sin postane čovek i domaćin. Kao što mogu reći da moj zet je na dobrom putu i trudi se da moja ćerka bude srećna, zadovoljna, kako da kažem, zaljubljena i da živi podržana od strane čoveka sa kojim živim. Mislim da je to presudno važno za ovaj period njihovog života. Vidjet ćemo kako će se stvari dešavati kasnije. Vi i danas u Beogradu možete sresti te parove koji su, to se vidi golim okom, negovali svoje brakove na taj način. Jeste to malo starinski i jeste to malo pase, kako kažu klinci, ali to je nešto lepo, ti životi su ozbiljni, vi imate ljude, moji su roditelji prošli bili 60 godina braka. Zamislite, podelite život sa nekim, znate sve, sve i vrline, i mane, i volite sve. Volite i sve snage, da li ima veće i lepše pred Bogom od toga? Nema. Nema. I stvarno nam nedostaje što više tih parova koje ćemo da na ulici vidimo, tako? Da. Izgubilo se, nažalost, u ovom brzom vremenu. Pa kako da vam kažem, nekad je sticaj okolnosti takav da ne treba trpeti preterano, ali sa druge strane, znate, brakovi počinju relativno kasno, jer imamo neke planove sa sobom, pa dok završimo studije, pa dok završimo specijalizaciju, pa subspecijalizaciju, pa dok obavimo karijeru, pa dok obavimo svetska putovanja koje nam verovatno pripadaju, onda nam ne ostane mnogo vremena za ono što je važno. A gledala sam svoje roditelje, moja mama imala 21 godinu kad je dobila mene, tata 23, oni su zajedno rasli, očigledno tako talentovani za decu, odgajali nas dve, proputovali sveta, živeli, radili, ozbiljno radili svoje poslove, oni su prosvetni radnici, sticali ne preterano, ali ono što im je bilo neophodno za život, i čini mi se da su proživljavali pun život, između ostalog i zato što su bili zajedno. Tada su još postojali kolektivi, kolektivi u školama, tada se još išlo na zajednička putovanja i niko se ni sa kim nije takmičio u tom smislu da li će imati Prada cipele ili, ne znam, šilo se za Novu godinu, za 1. maj, šilo se za kraj školske godine ili za početak sledeće. To je bilo nešto jako lepo. Mogli ste da vidite na ženama zapravo njihov ukus i njihovu potrebu za lepim. I kad su bili promašaj, imali su šarma. Sad, žene nose tuđa imena na svojim grudima ili iza svoga vrata
i pokušavaju da time sebi kažu koliko su važne i koliko su lepe. Drage moje, to vam neće poći za rukom. Može džemper koji ste sami saštrikali da ima grešku. Vi ćete je znati i videti. Ali s ponosom ćete nositi nešto što su vaši prsti i iz vaše mašte napravili sebi, različito od svih drugih. Tako je. Ja i dalje volim to i divim se tome. Imali ste sreće što ste muškarac koji mi je tražio intervju. Inače, ženama koje dođu da i zamole me za intervju, kažem da hoću, ukoliko nešto ispletu, isheklaju, nacrtaju ili bilo šta, ali urade svojim rukama. To je kvalifikovanje za intervju. Malo pre smo pomenuli Lanu i Đorđa. Izjavili ste: oni su moje remek delo, moja deca su moja mera postojanja. Koliko su vaša deca uticala i dan danas da se vi menjate? Pa, gotovo presudno koliko i vera u Boga. Znate, jesu moja mera postojanja, ali ne kao, ja nisam njihov kontrolor, niti neko ko određuje šta će, kako će. Oni ne zadovoljavaju moje potrebe. Oni zadovoljavaju svoje potrebe ispoljavajući sopstvenu slobodu. I imam sve razloge da budem srećna i zadovoljna što su samostalni, što čine i ono što se meni uopšte ne dopada, ali to rade po svojoj slobodi i po meri svoje ličnosti. Ja sam zadivljena time, samom činjenicom da oni imaju način da mi se odupru, a nije lako. Ja jesam jedna od silnih majki, imaju način da mi se odupru i svaki put kad me pobede, ja sam još za 20 cm iznad zemlje. Tako me odignu iz blata. To mi se jako dopada. Volim što imaju svoju ličnost, što su toga svesni, što imaju svoje živote, što su mi dopustili da im se ne mešam. Je bilo momenata kada ste možda želeli? Naravno, kao i svaka osoba koja prosto zahvaljujući sobstvenom iskustvu vidi za nijansu više od njih u tom trenutku koji nisu toliko iskusni. Međutim, umeli su da me sačuvaju od tog te loše ideje o tome da se umešam. To je jako dobro i zahvalna sam i Bogu na tome što sam ih sačuvala od sebe, znate. To je isto, to nije samo u mojoj moći bilo. Znate, umeti da se uzdržiš onda kad vidiš očigledno ti je rešenje nekog njihovog problema, ali njihovo rešenje mora biti njihovo, njihov trud mora biti trud. Vi ako ne pustite svoju decu, ona će biti nesigurna čak i u hodanju. A vi ih puštate i onog trena kad znate da još nisu eventualno zreli i da će možda pasti, ali i taj pad je put ka osamostaljenju, da jednog dana potpuno mogu da se snađu u životu. Znate, majke u Srbiji, kao i jevrejske majke, često vole, čak preterano, da svoju decu zaštite.
deca su me sama odučila od te namere. Znači, i padovi su njihovi i ustajanja su njihova i što ranije shvatimo da mi nismo jedno, da su oni jedno sa svojim partnerima, to je bolje za sve nas, i za majke i za decu. Tako je. Je li bilo kod vas padova? Jeste udarali glavom kroz zid? Uf. Nema zida koji nisam bar zakačila. Da. Ali to je isto put. Znate, ne može drugčije. Kad ste ovakav karakter, ne može drugčije. Hiljadu puta su mi i prijatelji i roditelji govorili nemoj tamo, tamo, sigurna propast, bol i tako dalje. Ali ne može. Sila je to velika bila i potreba da se sve to proveri. Pa pošto sam takva svojeglava, sva sreća te sam umela i da ustanem, znate. E, za to su potrebni prijatelji. Rade Marjanović je jedan od onih ljudi koji je i prisustvovao tim razbijanjima glave sobstvene o razne stvari. Miki Krstović, moja sestra, Sanja. Pa to ne možete zamisliti. Ali tu se isto brusi čovek i vidi koliko se zapravo prostire. Da, verovatno sam zahvaljujući tome naučila da skačem u vis, da ne moram baš svaku da probijem, nego može nešto i da se zaobiđe. Da. Da. Ali, sa druge strane, znate, i ponovni pokušaj, nisu rđavi. Ali sa treće strane, umorite se jednog dana pa kažete, e, ne moram. Ovo ne moram. A to, za to morate da dođete u 70. godinu svog života. Znate, do 65. sam jurcala kao tako luda žena, a sad više ne moram, nego nešto što mi se dopada, tu to mogu i želim i tu se trudim i još uvek imam i snagu i kako da vam kažem, ali samo za to. Ne mogu više da gubim vreme, to sam videla kako je vreme ovo koje mi je preostalo sve ograničenije, to mi se čini da nešto mogu i da propustim i da baš ne moram sve što mi se ponudi. Ti ćeš predvoditi zemlju. A ja ću uvek biti uz tebe. Ali bojim se, odluka je samo jedna. Tvoja sestra mora biti žrtvovana. To je jedini način da spasemo Srbiju. Ja sam, između ostalog, u Sarajevu dobila nagradu za najbolju glumicu prošle godine i tome sam se obradovala, zaista sam se obradovala. Prosto, znate, sad dolazi vreme kad u miru i bez zazora čak mogu i da primim nagradu. Inače, ranije sam uvek, mi se činilo da nijedna od nagrada meni ne pripada. A zbog čega? Pa, ne znam, uvek ima boljih, znate, uvek ima boljih, pametnijih, lepših, kako da kažem, zapitanijih i tako dalje. Ja sebe ne doživljavam kao nekog važnog. Ma kako, Tanja, molim vas. Pa tako lepo. Eto, i to mislim da me je sačuvalo da ne poludim.
Ma kakvi. Ali kad smo i kod prošle godine, tu je i velika Žanka Stokić, ali vi ste rekli, oni su mene zadužili ovom nagradom. Tako je. Znate, Žanka, ja sam čuvarka uspomene na Žanku Stokić sledeće dve godine, znači od trenutka kad sam dobila. Da, mi smo dužni, svi mi zajedno, i vi i ja i sve moje koleginice koje su dobile tu nagradu i koje nisu dobile, koje će tek dobiti tu nagradu. Dužni smo da se sećamo te velike glumice na našem jeziku, izuzetnog čoveka kome je, evo, prethodna generacija, jel, nanela veliku nepravdu na taj način što su joj oduzeli srpsku građansku čast. Ona je bila osuđena za zločin koji nije počinila. Smatrali su da je ona kolaboracionistički, jel, se obhodila sa Nemcima, a to nije istina. Nisu joj dozvoljavali da igra, ona je jako patila zbog toga i tri dana pošto su je rehabilitovali, ona je umrla od sreće. Dužni smo, jer je napravljena velika greška u odnosu na jednu glumicu koja je samo radila svoj posao. Tako je. Pritom to nije bio nečasan posao. Ona je radila ono što je znala, pritom ne treba zaboraviti da je bila teško bolesna od dijabetesa i da insulin u vreme rata nekako je bilo veoma teško naći i tako dalje. I svaki put treba da se podsetimo na to koliko možemo da budemo nepravedni prema nekim ljudima, pogotovo kad ne znamo sve i pogotovo kad smo silni i čini nam se da je istina u našim rukama. Znaš da se onaj pufta zadlesavio tebe? Pufta? Koji pufta? Pufta kasapinka, koji pufta? Vidla sam ga u klubu književnika. Zbog tebe je bio tamo, ja ga poslao. Što si ga slao? Onako se zezam. Oj, Bože. Za Đorina su tebe opasno. Znaš. Ovo izvodimo kod njegovu kasapinku. Pa šta je malo da ga zafrkavamo? Važi, samo pazi, opasan je, kaže, koja mu sedne u kola, gotovo je. Kroko, ostavite budalaštine. Uradiš, vadi sa ovog spiska sve što znaš. Dobar dan. '56. 57. godina. Baka Danica Maksimović, jel da, odvodi jednu devojčicu na predstavu Crvenkapa. A vi znate što ja kažem, jer ta devojčica ste bili vi. Da. I ta predstava je promenila vaš život. Kažem zato što uvek pomenete nema livade gde nisam igrala. I može se desiti da tu sedi neki budući Crnjanski. Koliko je vama pogled na svet, vi ste imali 3 godine, jel da? Da. Promenila ta predstava. Jer znam da se vi imate dobro sećanje na prvi sneg. Da. Što je potpuno neverovatno, to su neke stvari koje psiholozi tvrde ne mogu da se zapamte kao slika. Da, pamtim, tu sliku pamtim. Mislila sam da pada šećer. Iz nekog razloga, pošto nisam imala u iskustvu sneg. Tako je. Mislila sam da pada šećer. To je bilo divno. I uopšte ta prva sećanja na, recimo, fotografisanje, toga se sećam. Ja imam fotografiju koje se sećam kako je snimljena i sećam se šta sam osjećala dok se to dešavalo. Znate, to su važne stvari. Pozorište, taj prvi susret sa teatrom može kod neke dece da bude epohalan. Tako je. Doživljaj, kod neke ne. Kod neke to može da prođe kao da se ništa nije dogodilo.
kod mene se to zalepilo kao centralni događaj, uopšte mogućnost da negde tamo postoji neki drugačiji svet koji nije ovaj hranjenje, spavanje, igranje igračkama i tako dalje. Izmišljanje priče i uopšte svet osvetljen iz moje tačke gledišta na drugi način, to je nešto što je očigledno odredilo i način igranja kroz kasnije detinjstvo. Igre koje pamtim su uvek bile vezane za kostim, za izmišljanje reči, izmišljanje događaja. Ja sam se tu osjećala ja. To je bio moj način da se izražavam. Tako je. To su druga deca prihvatala i uvek je postojalo ćebe između dva drveta, jel, preko konopca, i mi smo se tu, uvek smo se nekako igrali pozorišta, ili se meni tako činilo. Niko drugi iz tog komšiluka, bilo nas je 23, nije se opredelio za glumu. Ali kod mene se to primilo kao način opštenja sa svetom. Meni se to dopalo i usvojila sam taj način. On je postao moj. Ponekad bi se pojavili među ljudima jer su morali da kriju, da nestare kao svi ostali ljudi. Priča se da i dalje žive u Srbiji. Izgledaju tako kao vi ili ja. Zamislite, oni su stari 1000 godina. A zašto onda Balkan nije centar sveta? Nikada tolika moć nije smela da padne u ruke nečasnim ljudima. Moj dar je bio tamo gde je govorenje, gde je živa reč. Ja se bolje izražavam usmeno nego pismeno. Čak vaše kolege kažu, napišite, preko ne pada mi na pamet. Moj tata, njegov dar je bio pisanje. I on je pisao knjige i on je to umeo. U to se nisam mešala i to sam naučila, da valja biti pametan povremeno, ne preterano često, povremeno biti pametan i ne mešati se u tuđi dar. Tako. Ono što sam primetila, da sve češće ljudi pribegavaju ulaženju u ono u što se ne razumeju. Sad je postalo moderno da svako može da napiše knjigu, da svako može da napiše muziku, da svako može da peva, da svako može da sve to ljudi mogu, ali treba da ostanu unutar svoje kuće sa tim svojim darovima, da ih polako razvijaju. A ovde ljudi počinju da sve to čine javno. Meni se to ne dopada, ja to pre bih rekla da je diletantizam. Tako je. Ja volim profesionalce u onome što su njihovi izbori. Volim profesionalce, volim da ljudi završe fakultet za to čime će se baviti. Redak je, zaista svetski redak, Pavle Vujisić, koji je završio arhitekturu, a bavio se ceo život glumom, ali on je jedan u milijardu. Tako je. Sve ostalo deluje mi neozbiljno i baš diletantski. Amaterizam je divan, amaterizam je fantastičan, mislim da treba da se ljudi bave amaterski nečim što vole. To čak očarana sam, ali je divno u svojoj kući povremeno sesti za klavir, odsvirati, otpevati nešto. Jel, to je lepo, to je velika divota. Tako je. No, to raditi javno je malo neukusno. I neozbiljno. Posle druge godine na akademiji, Jovan Ristić vas poziva da idete u Bavanište. Da.
Rekli ste jednu čuvenu rečenicu. Oni su me prigrlili i sačuvali od same sebe. Tako je. Tata Živojinović, tati Nikolić. Tu ste zaboravili sve. Sve ono što ste do sad naučili. Je li tako bilo? Da, tu je bila Mira Banjac, Alija Ligrudić, Žarko Radić, Gaga Nikolić i tih sedam dečaka, dece. To je bilo jedno divno snimanje, tu se svašta dalo naučiti iz oblasti zanata. Da, da, potpuno je bilo drugačije od onoga što Miša Brujić je to pisao. To je, da, to je potpuno drugačije od svega onoga što sam ja učila na akademiji. I tek sam tada shvatila koliko je pametno što profesor Predrag Bajčetić nije dozvoljavao da prve dve godine radimo profesionalno, zato što bi to moglo da nas zbuni. Da, tad već relativno ojačamo, relativno, i tad već možemo da upotrebimo nešto od onoga što smo naučili iz oblasti zanata, eto, u tom potpuno drugom žanru i u drugoj atmosferi, znate. Atmosfera televizije i tog snimanja u selu je nešto što je meni bilo potpuno novo. I zahvalna sam tim ljudima i kolegama i toj deci čak, što su mi pustili da se polako prilagodim svim okolnostima koje će jednog dana postati moj posao i svakodnevica. Sećam se atmosfere, sećam se komaraca u Bavaništu, sećam se toga da smo rano ustajali, da sam se odmah šminkala, ne znam ni zašto sam se šminkala, da sam nosila periku, toga se sećam, da smo plastili seno i toga se sećam, sećam se tih nekih, u stvari, običnih stvari, da sam zajedno ručala zajedno sa Mirom Banjac, to mi je bilo jedno čudo, da su svi prema meni bili izuzetno nežni i fini. Eto, toga se sećam. E, zašto sam rekao, oni su vam dali vetar u leđa. I rekli ste, lepo čuvali su me od same sebe, zaboravila sam i da sam nadobudna i da sam važna. Da. Bata Živojinović na snimanju na Velebitu je bio pravi džentlmen. Rekli ste, on nije morao da pokazuje, on je pogledom sve govorio. Tako je, istina. Znao je kad treba da mi skinu ćebe da bih snimala, da bi bilo hladno. Vodio je računa o svemu, a da ništa ne kaže. Da li današnjim generacijama ima tih koji daju vetar u leđa? Vaša ćerka Lana Adžić je isto takođe glumica. Ja verujem da da. Verujem da da, naročito kolege iz generacije kojoj ja pripadam s pažnjom i nežnošću zapravo brinu o ovoj deci. Ima i mlađih koji vrlo brinu ovim mladima koji sad dolaze i stasavaju. Doduše, nemaju toliko vremena koliko smo mi imali i koliko su naše divne kolege i Deniza Mokranjac i Mija i Čkalja, koliko su brinuli zapravo o nama koji smo tada bili mladi. Prosto su vodili računa o nama i trudili se da nam nikad ništa ne zafali, da bismo mogli da se koncentrišemo na ono što treba da radimo. Jer znate, razne stvari vam odnesu pažnju u tim situacijama, to je nezgodno. Današnji mladi glumci imaju veći protok informacija, brže sve to ide. Nisam sigurna da kvalitetnije rastu, jer ne znam, u stvari, znate, verovatno da je svaka prethodna generacija isto ovako osjećala da se nepravde čine ovim mladima koji dolaze, da svi nekud žure i nešto negde trče glavom bez obzira. Ne znam, žao mi je. Žao mi je što ova deca
današnja nemaju bar onoliko mogućnosti, čak i za grešku, koliko smo imali mi. Imate pravo da nešto ne znate odmah. Ovde kreni, stani, snimi, završi i posle toga više niko ne obraća pažnju na to kako se ti razvijaš. To nije dobro. To nije dobro za ove generacije koje sada stasavaju. Nije dobro. Gledam samo kako ih tako bezočno upotrebe u ovim serijama, kojih je nebrojano mnogo, upotrebe i posle toga odbace i prepuste nekim manje više netalentovanim ljudima koji, ne znam, snimaju reklame, idu u reality programe. To mi je strašno videti. Strašno videti. Niko od tim ljudi... Potrebno je da se ide stepenica po stepenica, ništa alavo, ništa odmah. Kaže, tad mi je došla pamet u glavu da nikad više ne zinem nego što mogu da progutam. Na kontu ovoga što smo pričali, jedna uloga je došla 5 godina ranije. Mirandolin. Tako je. I vi ste rekli da niste bili spremni za tu ulogu. Ne, premlada. Premlada sam bila. Samo je trebalo malo da sačekam. Ima situacija u kojima prosto ne možete dobro da procenite. Ali to je isto deo odrastanja. I sva sreća da je tako. To je recimo jedna od tih grešaka koje platite sopstvenim životom. To je sasvim u redu. I koja mi je oproštena. Mislim, do dana današnjeg ja kad sanjam strašne snove, jedna od tih je da igram Mirandolina. I posle toliko godina. I posle toliko godina, da. To je normalno. To su oni strašni glumački snovi. Da, kad ne možete da se setite ni jedne jedine reči u komadu, a izlazite na scenu i uopšte ne znate šta će da vam se desi. Ja mislim da svaki glumac je bar jednom sanjao takav san. Da se nalazi u komadu u kome ne zna kako se stvorio to uopšte. To je jezivo. To se budite u znoju izbezumljeni. Ali bili ste hrabri? S jedne strane, da. S jedne strane, da. Ali, kako da vam kažem, da, ja nisam kukavica. Čak i kad treba da se razbijem i kad vidim da je propast na pomolu, pa dobro, ništa strašno, izdržat ćemo, ni ja nisam od juče, jel? Tako je. I nemojte se vaditi samo. Kad se nađete u toj situaciji, nemojte se vaditi. Mnogo je značajnije za živa čoveka da stane i da izdrži tu propast, nego da mulja. Muljanje je, kako da kažem, sve mogu, ne mogu samo da se prostituišem u svom poslu koji volim i svemu sam naredna. Mora da se prođe i užas. Tako je. Mislim. I sito je rešeto. Ali kaže, ja sam toliko uživao u svim tim vašim intervjuima, izvlačio sam, ali jedna rečenica mi je tako ostala urezana tu, kaže, i ništa me nije unazadilo, nešto me okrzlo pomalo. Ne okrećem se, pamtim i skupljam samo dragulje, a kaljave škriljce koje žuljaju samo istresem i zaboravim, zaboravljam ružne stvari jer je lekovit. Da, verovatno sam sve to ispričala. Jeste. Znate, to je način života zapravo i to je odluka. To je ono oko čega se trudimo čitav život. Da, ja se trudim da pamtim lepe stvari. Da. Ali to je i karakter. Tako, znate, s jedne strane, ali i izbor. Ovo ostalo, ma da, zaborav je fantastičan, to je isto dar od Boga.
Zašto bi ja pamtila nešto što me nervira? Apsolutno. Da li sam nenormalna? Gledam ono što je lepo i trudim se da to sačuvam kad je nešto mnogo lepo. A kad nije, onda zaboravim. Pa to je prirodno, jel? To je... A i lekovito, kao što ste rekli. Naravno, naravno. Ne znam, ne umem da komentarišem nešto što sam ko zna kad rekla i ko zna u kojoj situaciji i ne znam čak ni šta sam mislila kad sam to govorila. Ali, pamtite, dragulje, odigrali ste preko 1000 predstava. Da li pamtite te, sad kad zažmurite te oči i taj aplauz, je li ima neka posebna predstava da je bila da i dan danas sve to pamtite? Znate, ne znam. Možda i ima. Sa ljudima koje volim na sceni pamtim sve i pošto sa njima igram, to je nešto što se ponavlja. I više za ovih, evo, više od 45 godina igranja sa Radetom Marjanovićem. Te oči su svaki put kad ih vidim njegove, sigurno su se one promenile od vremena kad smo počeli. Ali, šta se nije promenilo? Nije se promenila ta ogromna ljubav i to pripadanje, partnersko pripadanje. Znate, i danas, kad pogledam u njegove oči, ja znam da sam ja trezor njegove mladosti, njegove lepote, njegove snage glumačke, njegovog partnerstva. Sve su to vanredno važne stvari i one se svaki put obnove. Mi i dalje na mesečnom nivou igramo zajedno i to je divno. U stvari, mi smo negde došli, pa ste 45 godina smo partneri. Nikad ružne reči. Mi se nismo slagali oko svega. Mi smo imali okršaje kao i svaki partner na ovom svetu. Ali mi nikad nismo prestali da se dubinski poštujemo i volimo. To je, recimo, dostignuće i glumačko i lično. Tako je. Tako sa Mikijem Krstovićem, tako sa Goricom, sa Dudom Mijatović, koju ja poštujem i volim i kao prijatelja i kao druga. I tako ima, pa mogu da kažem, dvocifren broj ljudi sa kojima sam delila scenu i život. Eto, to je moje... To su nagrade, zapravo. To su najveće nagrade. Ma nije valjda. Nemoj da se smeješ, budalo. Znači, to je tačno da nijedna čitava ne izađe iz njegovih kola. I nemoj da si vulgar. Kaži mi, na koje te fazon ispolirao, molim te, Kobal? To sada nije važno, ja te samo molim da mi kažeš gde mogu da ga nađem. Ko je danas dan? Subota. Subota? Sad je na pijaci u Obrenovcu. Hvala. Ćao, Čarli. Što ga stati, nećeš li da se kompromituješ po stočnim pijacama? Misli na svoj ugled. Sa tolikim žarom govorite o toj glumi. Vi dan danas celu sebe dajete. Kad su predstave u pitanju? Ja volim predstave, ali mnogo više volim probe. Probe, jel da? Najviše uživam kad su probe. Premijere ne volim uopšte. Premijere su velike glumačke nepravde. I ne samo glumačke, nego svih onih ljudi koji u tome učestvuju da bi se to izvelo. Posle predstave volim, zato što one i dalje rastu, i dalje se menjaju, i dalje žive nekakav dobar život u zavisnosti od toga kakvu publiku dobijemo. Nekad je publika talentovana, nekad nije. Znate, publika ume da bude dosadna, neobrazovana. Ume da bude inspirativna.
ume da bude pokretačka, ume da bude sapatnička, saosećajna, ume da bude puna dobrog razumevanja onoga što je nuditi i tako dalje. Ali to zaista ne zavisi od nas. Mi nekad napravimo predstavu koja je u vremenu pre nego što može da se razume. To se isto dešava. Nekad igramo predstavu koju duboko ne razumemo, na primer. Igrala sam Čaplju Vampilova u Ateljeu 212 u režiji Dejana Mijača. Lepo je to bilo, ja tako ništa nisam razumela od toga šta će to biti i tako dalje. To sam odigrala onako, imala sam čak i zahteve u odnosu na to šta ću raditi. A onda jedno 15 godina kasnije sam ja tu predstavu videla i zaprepastila sam. Koliko je to bilo čudesno, a da ja pojma nisam imala u čemu učestvujem. Igrate Da li su suze okej? Okay? Jesu suze okej? Okay? Plačete li vi nekad? Plačem srazmerno često od raznih stvari. Tako je. Od ganuća. To su najlepše suze. Od ganuća u crkvi. Znate, kad vam se odjednom kroz molitvu zapravo rasvetli duša. To su najuzvišenije suze od pokajanja. To su izuzetno uzvišene suze. Pokajanje je presudno za naše živote. Znate, svakog čoveka pojedinačno, i to je važno. Važno da ljudi shvate da pred Bogom sebi mogu da traže oproštaj i od Boga, ali i od sebe. Pokajanje za ono što smo učinili ili za ono što nismo učinili, a možda smo mogli. Pokajanje je pokazatelj spasa za sve nas. To su suze koje su dragocene. Dragocene. Plačem od tuge kad nekog povredim. Plačem nekad od samosažaljenja. To je bez veze, ali i plačem. Desi se. Plačem. Plakanje je odlično, to je dokaz da nisam drvo. Tako je. To je dokaz da saosećam, da mogu da vidim tuđi bol i da saučestvujem u tom bolu. Manje plačem kad me nešto boli zaista. Tad ne plačem. Ili retko plačem. Mislim na bilo koju vrstu bola. Znate, fizički bol dosta dobro podnosim. To isto se razlikuje, to sam naučila. Deci, nikada nemojte da govorite, nemoj da plačeš. Slobodno neka plaču. Sloboda plakanja je važna za decu. Vikanje, da deca viču, učite ih da viču, tako će oslobađati sve negativno iz sebe, to treba da izlazi. Ovo vaspitavanje dece da ne pokazuju emociju je pogrešno. To kaže mama Tanja. I razmislite o tome zašto deca ne bi. Mi smo imali, recimo, to sam zapamtila iz detinjstva, nije otmeno tad bilo
reći ne, neću, ne želim. Ja sam svoju decu učila da kažu ne, neću, ne želim, zato što je to način da se pruži otpor. Tako je. Bespogovorno slušanje je samo u odnosu na Gospoda Isusa Hrista. Tako je. Sve ostalo je moguće reći ne, neću, ne želim. Kao i ne mogu. To sebi reći ovo ne mogu je takođe važno. Iz oblasti nečinjenja greha, na primer. Bez obzira što su korisne neke stvari, nisu uvek na korist. Čak i kad su korisne. Reklame su nas naučile kako se vrlo lako može slagati, obmanuti. Meni se to ne dopada kao način. Laž je protiv ljubavi. Tako je. I laž je nedostojna čoveka. Nekad je korisno prećutati. Istina nije uvek prijatna i pod istinom podrazumevam nešto što je uvek isto. Možda nekad naš ugao gledanja i nije baš pravi u odnosu na to, pa nam se nešto čini kao istina, a zapravo nije istina. I to treba mudrosti da čovek poraste dotle da kaže čekaj, moje ugao gledanje je ovaj, a šta ako nisam u pravu? Šta ako ne vidim dovoljno dobro? Šta ako se meni tako čini iz moje kulture, mog viđenja ovog sveta i tako dalje? Ju, šta ću onda? Šta ako grešim? Ne sudimo, pogotovo ne prekim sudom, čemu sam vrlo sklona bivala u mladosti, da Bog sačuva. Ima ona divna pesma Zorice Simović, mnogo sam lutala, mnogo govorila, premalo ćutala, još manje tvorila. Znate, ne možemo mi da sagledamo sebe u svakom trenutku, pogotovo kad na brzinu donosimo zaključke. To nije dobro, ali do toga se mora doći. Ne može to u mladosti, ne može da vam padne na pamet, sem oni izuzetno mudri i oni izuzetno skrušeni i izuzetno obdareni velikom trpeljivošću. Ja ne spadam u te. Tanja, došli smo nekako pred kraj emisije. Da. Jel vam bilo lepo? Jeste. Vi ste prijatan sagovornik. Hvala vam, vi ste potrošili očigledno puno vremena da biste se spremili za ovu emisiju. Nije vam bilo potrebno, meni je uvek sramota. Zašto? Kad vidim da se neko toliko bavio mnome, mene uvek malo sramota. Pa, zato što je moj život prvo običan i nebitan. Nije tako, meni je veliko zadovoljstvo i velika čast što ja sedim preko puta vas. I što ste vi meni učinili tu čast da budete gost moje emisije. Naš generalni sponsor bio Hialuron, poklanje vam kapi lepote i zdravlja. Hvala. Da se još više negujete, obnavlja strukturu kostiju, kože, noktiju, tako da probajte pa javite rezultate. Hvala. Tako. Da, ja vam zahvaljujem što ste me pozvali u vašu emisiju. Hvala i vama. We'll be right back.